bih biti superheroj. Nja, kako sam zgodna! Kako je slatka, sad ću je ispunit želju. Čiribu, čiriba, Misi Pu je superherojka s letećim moćima! Jaha! Sada mogu da letim! Nja! Nja! Shvatila sam! Eto me stižem! Mislim da ovo letenje nije za mene. Tati, htela bi neku drugu moć, letenje mi ne ide. Važi, Misi Pu. Čiribu, čiriba. Misi Pu postaje nevidljiva i niko ne može da ju nađe. Wow, o, nevidljiva sam. Sada mogu raditi na stašluke i niko neće znati da sam to ja. Misi Pu, ne! O! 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 O, izgleda da ova super moć nije bila najbolja ideja. Da vidimo, možeš li me prvo pronaći. O! Sad sam tu. A sad sam tu! O! Auć! Uhvatit ću te već! O! O! Ovdje si! Uhvatiti. Misi Pu, sad je bilo dosta. Njau, njau, njau. Misi Pu, bilo je dosta sa nestašlukom. Čiribu, čiriba, tati se pretvara u superherojku kojoj Misi Pu ne može pobjeći. Uhvatit ću te sad. Imam te! Nja, pusti me! Mnogo je zabavno kad imaš super moći. Čiribu, čiriba, nove super moći imamo Misi Pu i ja! Baš mi se svidjelo biti nevidljiva. Strava! Spider-Man! Ovu bitku ću ja pobediti. Nja! To ćemo još videti. Tati, izjednačeno je. Da, obe smo pobedile.